Pozivamo sve radnike iz razvitka da sutra dođu u višem broju u 10 časova radi upoznavanja sa novim sečanim upravnikom koji dolazi iz Beograda, da vidimo šta ćemo dalje, šta dalje da se radi. Situacija nije, što kažu, ružičasta, međutim, treba da se prodaje kako bi se isplatili lični dohodci radnicima i ako što ostane za akcije, ostalim akcionarima. I to je cela priča koju sad trenutno mi imamo za razgovor, što kažu.